Είγαστε λιούτ, είγαστε λιούτ. Πολλούδια, κόκκο λιούτ. Ja meni brate do mačete. Znaš, kad ja vidim mačetu, kad imam mačetu u ruci. Mačeta u ruci. Bađem srita. Idem tražiti ovdje. Evo pomogao sam kampesinosima. Osika sam inu lijanu koju nisu mogli. Napravio sam ja koplje. Ako isto zna, zna radi oružje. Napravio sam im dobro koplje gori, odnosno produženu mačetu. Pa sam to osika. Sretni su, zadovoljni. Ovoga, ja sam došao ovdje snimat, vidio sam ovdje neku kao kebradu malu, vidite. Rak! Jebate, pas, nisam vidio raka čovjek. Carlos! Carlito! Sabes que encontré allá? Un cangrejo. Cangrejo grande, así. Yo voy ahora. Está aquí allá abajo. Ese sí cójalo y lo comemos asado. ¿Eso se come? Sí. Muy bueno. Idemo prvo naći ovog raka. Znači vidio sam raka, veliki kangrejo. Znači ovako ko moja ruka. Znači ono, pedalj. Veliki crni rak. Carlos, Carlos odmah traži da ga ulovim pa da napravimo juho od njega. Čekaj, ovdje se negdje kamuflira. Eno ga, vidim ga. Jel ga vidite, sad ću vam ga pokazati. Znači tu je. Vidite, na vrhu moje mačete, ispod ovog lista. Čekaj. Smije se smočit. Sakrija se. Misli da ga ne vidim. Ali je tu. Evo vidite glavu. Ovo mene gleda. Evo ovdje mi je vrh moje, evo ja ću ga se ubost, pa on će se sigurno pomakriti. Evo ga, da vidite. Sama pojma da ovdje ima rako. Znači tu je. Carlos! Pero solo uno no vale la pena. Solo uno no vale la pena. Sí. Campesino si ga žele pojest. A ja nisam baš za to, znaš. Odniču im ga, ali ga neću da ga pojedu. Šteta. Griota. Ja ću ga prolazi za veze. Moram mu izolirat ove. Stoj buskando! Ne želim ga ozlijedit. A ne želim da mu štipne, znaš, ima velika lišta. Znači šta je raku najbitnije? Najbitnije ga uvati za klišta. Kako uvatiš za klišta, on ti ne može ništa. Kužiš? Znači ja sam ga sad uvatio za klišta, samo ih treba zavezat. I onda je to. Gledajte ga. Znači cangrejo. Nisam uopće znao da ih ima ovdje. I ovo je jako ukusno.
Vidiš, oni poludili su da hoće napravi juho od njega. A ja ne želim samo jedan. Mislim, šta će ga ubijati? Ja ću ga vratiti, pokazat ću ga, pa ću ga vratiti. Jel' ste ga vidjeli dobro? Evo ga. Znači, izolirana su mu klišta i on ne može sa ništa. On ih ne može rastvoriti jako, kao što ih može zatvoriti. Evo ga, kangrehu. Ono što vam ja želim ukazati svima, ja sad nisam gladan, nisam ni žedan, ne fali mi ništa, ovo je hrana i drago mi je da sam saznao da tu ima hrane, ne daj Bože, nevolje, jel? Znači on se sad baci se na žeravu, ispeća se, pojede se, ali mislim bolje ga je ubaciti u vodu, prokuvati, napraviti jedan kaldo, jednu juhicu, onako kripnu i pojesti mu meso kuvano, niko se neće od ovoga najesti. Ali da ti može spasi život, može. Može ti dati dovoljno energije koliko ti fali. Tako da će ja njega sad pustit, oslobodit, oni su sad poludili gori. Hoće od njega napravi juhu, čisto radi gušta što je ukusan. Ali ja sam rekao ne, vratit ću ga gdje sam ga naša i to je to. To je moja poruka svima baba na VBA, Vedran Bađivan Adventures kanalu. Nemojte uzimati nešto što ne morate. Nemojte uzimati od prirode više no što vam treba. Jer ovo bi sad bilo ubit, pojest, skuhat, pojest za gušt, ne za potrebu. Tako da nadam se da on to razumi i da me neće napast. Viš, on se sad žili. On se žili. Ja ću ga sad pustit. Eto. Iga. I samo sloboda. Ljut je na mene ko pas, ali je sloboda. Obu sirakova, sad se on tamo ukopaje, eno ga ukopa se, sakriva se, ljut je na mene kopas, ljut je brate, popizdija je to tamo. Ali ja sam mu spasio život, malo sam ga ovaj uznemirio, eno ga, vidi ga, vidite ga, kako se ukopaje. Znači ukopa se, ono se sam malo uznemirio, zapritio mi, znaš kako oni ono, buš, ali ono, svi smo zadovoljni. Ja što sam ga lovio i vama snimio, vi što ste ovo pogledali, on što nije skuvan. Malo su kampesinosi razočarani s mojom odlukom, ali tako je kako je. On se tu kopaje, vidite. On je tu kopan, vidite mu se noge. Vidite ga je zamutija. Znači tu se on ukopa, sad sakrija se i on sad misli da je nevidljiv. To su klasične reakcije životinje. Evo još jedan put da vam ga snimim, vidite gdje se ukopa. Točno gdje je meni mačeta, evo dignit ću pokrov, otkrit ćemo ga. Opet će malo poludi na mene, a šta će mu ja? Gledajte. Vidite ga. Viga šta je ljut, gledaj. Viga šta je ljut. Poludija je koliko je ljut. Ode da nazad u kebradu. Sad se tamo opet ukopat, gledaj. Zaronija je i sakrija. Te ljudi moji, samo moja poruka je jasna. Poštivaj prirodu. Hajmo dalje.